pravicu, pare da i to to se ne plaća. A to je vredi. Sad ja kad napravim kuću, moja vredi 150 dinara, a ova peta. Ova ne vredi peta. Ma i to je isto malo što je uvratno. Ali ne, da ne, da. Pa je veliki metro kod je u Afriku. Slušaj što je moja tašta. Malo je žena pametna. Ha!
Dobro govori. Hajde. Kasniš, ljudi, ja kasniš. Razu balao bi. To je kontra bre, čoveče. Pre toga je bio moj mune. Lako bi nije se lako. Ede, Marko, iđi Ika. Marko! Marko! Ovo je to odbine šanse.
Slušaj me, slušaj šta ti kažem. Znači sad ćemo ja i Dino da stane. Begma će skupiti drugu petku za toga drugu i kaj priča. Ok, ja teram ovo. Tako će ti izađa. Bravo Marko, tako je. Da. Ne znam se to to. Gledao sam, vidio sam. Jako,
Ne znam ko da je bilo, ali znamo da je sa opsadio sa jednom učinom, što je bilo to ti kako da da. I odpeo je i ovaj gol bio. Ovdje sam bio na nekom da Bože pomogu će na stručnu učinu probu da bude prekvitanje. Dobro, hvala Bogu, ne bih nas zelo. Malo, oni sad će pokušavati sa ovim ovaj tuki. Nije mi onaj što bi to gledalo, ali mi ovaj tuki. Bio taj famozni ručak u Milanu. Vidim da je Dragan Stanović bio tamo u Milanu. A da li nadane nešto zvalao popornjena za ručak, pita je ti u srcu. Zvala je Dragana četak na ručak. Odmah te ubio. Promijemo ovdje tako lopte dati, promijemo ovdje. Pa! Sudija! Sudija! Pa vojni mi jedan, da vidi taj! Jesi ti normal, sudija? Jesi normal, pička ti materna? Ušišao si se! Ne sretiće! Nazad u zabavnik što su ti. Ej, gospi, sudi konti. Ti misli da ti gledaš u vidu. Pa dve gledaš, sudi. Šta gledaš, sram te bilo. Šta gledaš? To ti ne dižeš tu zastavicu koji kurac kad vidi. A šta ti gledaš sa zastavicom, jeli? Majmune. Ma bi se to oduzme, jer ne bi ti malo. Može da vrati. Jevo tu da ga lasto on kako ti njega. Nije sramota. Pogledaj ovamo, ne smeš li da gledaš. E, pica, ma to do. Marko, kaži mu nek pogleda ovo, ne smije ni da gleda. Žuti sudija, žuti! Evo, to će... Traži dozvolu da uđeš, alo! Toskiću, bre! Traži dozvolu da uđeš! Čekaj! Šta da čekam? Sudija, šta sereš? Šta da čekam, materi? Šta da čekam? Pomoj tam se. Pa uđi u materinu. Sudija! Ajde, pusti ga, pa šta da čekam? Onda čekam. Pa nije mu nogu slomio. Šta ima da čekam? Pa mi napadne da čekam. Ajde. Sudija, ne da. Ne mogu. Šta je na već sali? Ne može. Ne može. Ne može. Neke sjeće, ne znam da je bavio. Bravo! Bravo! Bravo!
Thank you.
Ovo
Daj mu idi u kurac!
baci, Boru si imao, bre! Priđi! Moraš mu to dati, jebi! Ajde Marko! Bravo Marko! Levo! Ajde! Ajde Dino, vidi ovo je od većega Dino! Ajmo, lovi ga! 2-0! Dino 2-0! Ruka! Ajde Marko, ti smalo i polu vrijeme. Ajde Marko! Ajde Marko! Ajde Milan, idi sam! Idi sam! Lam, idi! Lomi! Ajde, ajmo potljuče se, što je? Vidimo da te menja kad Nemoj da bacim,
Thank you.
Bravo Marko! Hvala.
Čekaj da vidimo ovo. A mi smo dobili štake pozicije. Evo go, evo Džinđe daje go fan. Ajde, ajde. Razmaka se. Evo dva nula. Ako bi na hlip. Ajde Džinđo! Ajde, šedom. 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 Ajde,
Marko moj, zadnja loža, a? Nema ležati, još će se prehladiti. Nema ležati, prehladit će se. Nije doktor što da ga gleda. Zovi tamo, nek odvedu čovjeka u stočionicu. Sudija! Kako možeš biti takvi čovjek? Leva strana! Leva strana! Luka! Ovo ga je trebalo voditi.
Hajde opet tu. Mamu, žvala mu. Bravo, zašto sad žuti karton? Bravo, Marko. Za čega si mu dao karton, ne karton? Zašto sad karton? Lepo mu treba. Kako se to je? Jebem li ti mamu defilira u pičku? Jebem li ti mamu defilira u pičku? Pitch
Kako je na bre? Pa usmireš da! Da, usmireš ovu! Mladi lopi, mladi! Treba ti sudi u glavu! Bravo, bravo! Ne, ali kako to je? Aj, ovaj, 20, Petiđevi! Bolje da čute. Pa dobro, on je upravo da sve te, ali ovaj. Pa jebe mu, mate, on neki sve kles od toga. Ja sam Dobro! Dobro! Tako je, očišti. Evo, Dino! Ano, tu!
Zađi, zađi, pomeri, pomeri malo. Zađi te crveni. Pa pomeri malo napred. Šta je? Šta žiga? Izađi crveni! Vojni! Dobro imaš karton, čuti. Bravo! Bravo Petko, bravo Nemanja! Thank you.
Dobit će
Ne, blokir igrač. Blokir igrač. Adorjan, to je negdje gore na severu. Kod Subotice gore. Kanjiža. Kanjiža, da. Nije Kanjiža. Pa nije nego. Kanjiža. Pa sad ćemo pogledati na mapi. Pa Kanjiža. Tisa, moguće, nisam sigurno. Ne, Tisa je pojeg. Pa su momci igrali. Bez od nije da njegov iz Ugri. Ma, najbolja ekipa koja je dolazila, ali sam joj ovih hita, ovo će ti dva po koru. Slutaj! Ako! Može, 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 može! Ej, ej! Dobro i kao spontanje. Ej, bre! Hvala, bre! Ma šire, pička ti matina, bez obraza! Evo, ti bre, više matina, pička, bez obraza! Mater ti jebem. Evo zvano. Evo. Riđi, šutiraj. Ajmo, Riđi! Evo, Riđi će šutiraj zvano. Pogledajte sad da je sam i nije. Sad menja na direta. Zvadi će Riđi. Kako bi bilo što je? A ja da ne znam. Ovo je kako nećeš? Ajde. Dino, ovo se pregreje. Bravo Dino! Javi se Dino! Javi
Dino je borbeni. Borbeno! Ovo! Ne može da me razume, zna, pravi se luta. Fau! Ej, otko! Vijaj, vijaj! Ide mali, ide mali!
Dobro, kako? Sad držu od karton.
5 minuta je nadoknada, još minut. Ajde. Jesmo dobili klopu sad. Prekid.